nastavljamo našu priču i lagano, dakle, zaokružujemo kada je u pitanju humanost koja bi trebalo da bude obeleži ponašanja svih nas, ali dakle i koliko pomažemo zaista jedni drugima. Kuke dobrote su, kako da kažemo, dakle, se proširile u našem gradu i u drugim gradovima naše zemlje, a krenula je priča vrlo bezazleno i vrlo jednostavno i spontano. Kako danas izgleda situacija, dakle, koji je to broj ljudi koji ostavlja neku vrstu pomoći onima kojima je preko potrebna? Pričamo u nastavku Komisije za Beograd, da je Ljiljana Orlić sa nama u studiju. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla. Dakle, prva kuka kada je postavljena u Beogradu, jesi li očekivala, dakle, da će da se tako proširi vest i uopšte, dakle, tako delovanje da krene? Pa želela sam. Možda ne znam koliko sam, šta sam očekivala, ali sam želela i na sreću se to i ostvarilo. I sada, dakle, i u drugim gradovima, ne samo u Beogradu, ljudi se nekako aktiviraju. Pa da, počeli smo s tim prvim kukama u Beogradu, onda se proširila cela akcija i na Novi Sad, i na Kruševac, i na Niš. Danas kuke imaju zaista u mnogim gradovima. Ja mislim, preko 30 gradova danas imaju svoje kuke. Negde ima po jedna, negde ima i više, zavisi kako gde, ali nam je onako drago da smo nekako Srbiju objedinili u nekom dobrom delu, to jeste u toj nekoj plemenitosti i širenju dobrote. Ova akcija nije ostala samo na nivou Srbije. Ova akcija se proširila i na region. Danas kuke dobrote se nalaze u Banja Luci, imamo ih i u Podgorici, i u Budvi, i u Sarajevu, i u Mostaru. Zaista nekako i ceo region je prepoznao ovu akciju i pridružio se. E sada, dakle, s druge strane, medijsku pomoć ste imali i niste imali. Šta hoću da kažem, dakle, da je krenulo sve od jedne vesti, od jedne priče, ali nije to bio takav intenzitet kao što smo navikli na druge humanitarne akcije, što znači zapravo da je svest ljudi na veoma visokom nivou. Pa nekako, znači, krenulo je od Facebooka, tako što smo mi okačili prve kuke, nekako su to ljudi videli, prepoznali i onda počeli i oni da kače. Prva pitanja su bila da upravo kad dolazite u Niš, kad dolazite u Kragujevac, nisu shvatili da je ovo akcija pojedinca. Ova humanitarna akcija se razlikuje po tome što ova akcija nije nekih velikih korporacija, nije akcija milionera, ljudi koji mogu da doniraju neke velike novce. Ovo je akcija svakog pojedinca i nekako pojedinac se pronašao i shvatio da može za nekih simboličnih 200 dinara okači tu kuku i doprinese svom kraju, doprinese ljudima koji žive na ulici, ljudima koji su na rubu egzistencije. Mediji su se odazvali, mi smo zaista zahvalni, sve nacionalne televizije i neki štampani mediji su se odazvali, bilo je dosta priča na portalima, ali znate kako je u medijima, nekako priče su senzacionalne. Tu su mediji kada se nešto dešava i kada smo na početku, a kako priča ne negde dobija svoj tok i kako ove akcije dobijaju svoj život, mediji se ne sete da pozovu i da pitaju, ti si naravno izuzetak, da pitaju šta se dešava sa vašom akcijom, gde su kuke danas, a kuke su na sve strane i evo iz dana u dan, svaki dan. Danas su osvanule nove u Beogradu, juče nove u Novom Sadu, prekliče u Kuli. To je akcija koja bukvalno živi i to nas baš raduje, živi među građanima. Dok sad smo pričali i pričamo, imali smo prilike da vidimo kako kuke izgledaju u drugim gradovima, ne samo u Beogradu. Šta su dalji koraci? Dakle, postoji li mogućnost prelaženja na neki još viši nivo od ovoga ili ovo je sasvim dobro i okej da mi budemo svesni da nekome drugom pomožemo direktno? Pa ovo je prvi nivo. Ovo je onaj nivo za buđenje svesti, za buđenje svih nas, zato što smo se negde otuđili, negde zaboravili i one ljude oko sebe, kamoli ljude koje ne poznajemo. Tako da je ovo akcija pojedinca za buđenje svesti i ovo je akcija koja nije kontrolisana. Ne možete da kontrolišete vi sada šta se dešava u Nišu, Kragujevcu ili bilo gde. To je nekako dobrobit svih nas da ostavimo ono što imamo od garderobe i od hrane na kuki i da se posluže ljudi koji nemaju. To ne moraju da budu samo ljudi koji žive na ulici. Danas penzioneri žive u jako lošim uslovima i imaju neke penzije od 14-18 hiljada, naravno da je namenjeno i njima da mogu da uzmu hleb odatle i da ponesu ga kući. Ali naravno da planiramo i da ovu akciju podignemo i na viši nivo, nivo koji će biti negde kontrolisan, a to su zidovi dobrote. Zidovi dobrote u svim većim našim centrima, znači to je jedan veliki zid koji će umetnici iscrtati, na kojim će postojati mnoštvo kuka. Jednom nedeljno će naši građani moći da ostave tu, doniraju hranu i garderobu, koji će se dalje deliti svima kojima je to zaista neophodno. A misija će negde biti zaokružena tako što ćemo imati
one frižidere kao što postoje u Indiji, gde će moći svako ko živi na ulici da dođe po svoj obrok, a nažalost ne može da ga uzme u narodnoj kuhinji ili tako nekoj ustanovi. Divno, da. I dakle, samo još kratko za kraj ovog razgovora, ko je dalje uključen u samu priču? Dakle, ti si negde, kako da kažemo, prvoborac, ali da li postoje ljudi koji se uključuju u taj sad širi deo ili ćete to vi svi zajedno nekako? Pa nekako imamo koordinatore, neke ljudi koji su se javili, neki humanitarci koji su se javili po Srbiji, koji žele da budu koordinatori u Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu. Uključili su se i poznate ličnosti, uradit ćemo ovu akciju u narednom periodu, okačit će i poznate ličnosti svoje kuke u svojim krajevima i tako ćemo medijski još malo ovu akciju promovisati dok ne pređemo na taj viši nivo. Za sada sve informacije gde se kuke nalaze mogu naši sugrađani naći na našoj Facebook stranici Kuke Dobrote, a uskoro jedan humanitarac se javi iz Novog Sada, napravit će nam humanitarno naravno sajt na kom će postojati mapa sa tačnim lokacijama Kuke Dobrote. Divno, hvala puno, Ljiljo, samo napred i dakle evo i mi da kažemo gde nađite u svom gradu Kuku Dobrote i svakako da učinite neko dobro delo. Hvala još jednom.